Mati Nila je govorila da je potrebno da se na svakom mestu stalno molimo. Na poslu, u slobodno vreme, pri putovanju, pri radu, molitva na usnama uvek da bude. Molitva pre svega moja kćeri. O značenju molitve ona je govorila. Svet se održava molitvom. Ako bi barem na jedan sat bila zaustavljena molitva, svet bi prestao da postoji. A posebno noću je potrebna molitva. Ona je više ugodna Bogu tada. Najveći težak podvig je moliti se za ljude. Potrebno je trpiti, moliti se, truditi se, ne pridavati pažnju ni za šta, bez obzira koliko bili izrugivani ili odstranjeni. Postoji korenje, to jest ogovaranje s leva od nečastivoga, a ponekad biva i sa desna od voljene ili bliske osobe. Oboje je teško, ali korisno, pa čak i neophodno. Nije potrebno raditi na spoljašnjosti, potrebno je očišćenje srca. Ne smemo sebi dozvoliti lukavstvo, potrebno je biti otvoren sa ljudima i sebe ničim smatrati, to jest o sebi ništa misliti.